zobaczenia. Da, ovo je veliki dan za Palanički vodovod. Konačno je stiglo vozilo koje nam omogućava da radimo ono što treba da radimo, a to je da održavamo kanalizacionu mrežu u dužini od 110 km. Vozilo koje smo do sad imali je više vozilo koje je za kišnu kanalizaciju nego za fekalnu kanalizaciju i vozilo koje je bilo neuslovno, odnosno nije imalo sistem za usisavanje materijala koji se nalazi u mrežu. Ovo vozilo je rezultat poslovno-tehničke saradnje sa Beogradskim vodovodom i ovom prilikom želim da se zahvalim direktoru Beogradskog vodovoda, gospodinu Draganu Đorđeviću, koji nam je zaista izašao u susret ovim ugovorom. Vozilo je nama povereno u dužini od godinu dana i osim što smo sad dobili ovo vozilo, moram da se zahvalim gospodinu Đorđeviću što nam je i prošle godine izlazio u susret i vozila Beogradskog vodovoda, odnosno specijalna vozila kanalizacije su dolazile i određivale posao, čime smo izbegli ekološku katastrofu koja je mogla da se dogodi zbog neodržavanja linija, kanalizacijnih linija u dužini sigurno preko 20 godina. Ovo moramo pre svega građanima kažemo da nije potpuno novo vozilo, ali je sigurno jedno vozilo koje decenijama unazad opština Smederevska Palanka ima problema sa vozilom koji je iza nas. Naime, naše vozilo, naša stara Voma je negde 80. neke godine kupljena i evo do dana danas taj, da kažem, vozni park se nije obnavljao. Ja naravno da želim pre svega da se zahvalim ljudima iz Beogradskog vodovoda i kanalizacije, naravno na čelu sa gospodinom Đorđevićem kao direktorom, a isto tako na veoma uspešnoj saradnji između Palanačkog vodovoda, između Beogradskog vodovoda, gde se pokazalo da u proteklih nekoliko meseci u svo njihovo zalaganje i njihovu pomoć i naš vodovod u Smederevskoj Palanci nijednog trenutka nije mogao, a da ne reši problem koji trenutno imamo. Takođe, velika zahvalnost pre svega Vladi Republike Srbije, Ministarstvu građevine, ministarki Zorani Mihajlović, zatim zameniku gradonačelnika grada Beograda, gospodinu Goranu Vesiću, koji su, opet naglašavam, i prošle godine u svaki naš poziv, naš poziv za pomoć u datim trenucima kada nam je bilo najteže i kada smo imali, da kažem, i one obilne padavine i prošle godine i ove, svakoga trenutka pomagali kao da smo i kao da pripadamo jednoj od beogradskih opština. Ovo je jedan veoma dobar primer saradnje između opštine Smederevska Palanka i grada Beograda, gde samim ovim i grad Beograd pokazuje da ne samo da je prisutan na teritoriji svojih opština, već i šire, a upravo je to, ovaj, da kažem, i današnja, evo, dolazak i Beogradske Vome na teritoriju opštine Smederevska Palanka, koja će u narednom periodu sigurno omogućiti ljudima iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod u Smederevskoj Palanci da mnogo efikasnije, brže i pre svega na jedan mnogo ozbiljniji način pristupe problemu. Naravno da veliku zahvalnost dugujemo i našim ljudima u javnom komunalnom preduzeću Vodovod u Smederevskoj Palanci na čelu sa direktorom koji se, verujte, zajedno sa nama bore nekoliko meseci unazad, a mogu slobodno da kažem sad i evo već još malo pa ćemo dve pune godine kako Smederevska Palanka nema restrikcija vode, to je njihova borba, oni se zalažu i naravno da ćemo mi kao lokalna samouprava u narednom periodu omogućiti njima efikasni rad na terenu,
a isto tako se u perspektivi boriti da Smederevska Palanka nikada više ne dođe u situaciju da ostane bez urednog vodosnabdevanja. Takođe mogu da se pohvalim i time da smo kao lokalna samouprava opet uz pomoć Vlade Republike Srbije ovih dana u izgradnji drugog bunara. Planiran je završetak radova za nekih mesec dana gde će Smederevska Palanka dobiti dodatnih 25 do 30 litara u sekundi, što će sigurno našem gradu obezbediti jednu stabilnost ne samo u narednom periodu, već i mogućnost da razmišljamo o tome kako i na koji način da širimo našu mrežu. Još jedan put se svima zahvaljujem. Kao što je direktor rekao, ovo jeste veliki dan za Palanački vodovod, ali verujte, ovo je veliki dan i za sve građane Smederevske Palanke, jer ćemo sigurno ono što nikada pre nismo mogli, a to je da u datom trenutku budemo na svakom mestu uz ovakvo vozilo, uz ovakve karakteristike, sigurno te sve probleme koji budu nastajali u budućnosti rešavati mnogo brže i na kvalitetni način. Aleksandar Radosavljević, rukovodilac pogona specijalnih vozila Beogradski vodovod i kanalizacija. Kao što vidite, opština Smederevska Palanka nam se obratila za pomoć. Mi smo izašli u susret. Direktor Dragan Đorđević i nadzorni odbor Beogradskog vodovoda i kanalizacije je doneo odluku da se ovo specijalno vozilo dodeli vodovodu Palanke. U pitanju je specijalno vozilo Moro sa usisno-potisnim dejstvom, koje služi za održavanje kanalizacione mreže. Vozilo je zapremina rezervoara za čistu vodu je 1100 litara, zapremina rezervoara za mulj 3300 litara i vozilo je dobro, znači, za korišćenje na intervencijama na kanalizacione mreže. Ovo dugme i Runjušovo. Zajedno Runjuš otvori na šibe. Aha. Da. Znači ovo i ovo otvara zajedno što je šibe. Da. Znači, ovo i ovo. E. I sad kad se dođe na neku sveni, da li šta je jama, Ну, пойдем.